Dobar dan, dobrodošli u Među nama. Drugog prazničnog dana, aktuelne teme analiziramo sa dobro poznatim radijskim glasom koji je umeđu vremenu postao televizijski stas. Novinar Veljko Pajović biće među nama. U temi dana pitamo zbog čega mladi sve ranije počinju da piju, a pred veliki beogradski koncert dolazi nam Tijana Bogićević. Ja sam Dejana Đukić, a ovo su teme u našem fokusu ovog 16. februara. Umro Aleksej Navaljni, najpoznatiji opozicionar i kritičar ruskog predsednika Vladimira Putina. Насколько мы знаем, сейчас в соответствии со всеми действующими правилами, всем. Posle sinoćnjih incidenata sa obezbeđenjem, večeras su novi protest stanara Novobeogradskog bloka 63 protiv gradnje desetospratnice. Policija podnela prekršajnu prijavu protiv organizatora događaja u noćnom klubu u Beogradu, u kome su se tinejdžeri otrovali alkoholom. Voleli bi da se to malo više kontroliše u svakom smislu. I zbog nas, i zbog dece, i zbog građana uopšte. Odbornici Narodnog pokreta Srbije ne idu na konstituisanje Skupštine Beograda zbog policijskog saslušanja potpredsednika stranke Miloša Pavlovića. Verovatno je to svakako poruka kako će opozicionari u narednom periodu moći da očekuju tretman, koji će tretman moći da očekuju od strane države i režima. Epidemija razvoda u Nišu. Za poslednjih 5 godina broj propalih brakova skočio za skoro 50%. Ruski opozicionar i najveći kritičar predsednika Vladimira Putina umro je u zatvoru. Kako je saopštila zatvorska uprava, Navaljni se posle šetnje osjećao loše, a zatim se onesvestio. Dodaje se da su urađene sve neophodne reanimacije koje nisu dale pozitivne rezultate i da se uzroci smrti utvrđuju. Navaljni je uhapšen 2021. godine po povratku iz Nemačke, gde je lečen od trovanja. U martu 2022. osuđen je na 9-godišnju zatvorsku kaznu zbog optužbi za nepoštovanje i proneveru putem prevare. U avgustu prošle godine sud mu je produžio zatvorsku kaznu na 19 godina i poslao ga u stroži zatvor u arktičkom regionu. O smrti ruskog opozicionara obavešteni predsednik Putin potvrdio je glasnogovornik Kremlja Dmitrij Peskov. Насколько мы знаем, сейчас в соответствии со всеми действующими правилами, всем занимаются всеми проверками, выяснением и так далее. То есть это уже каких-то не требуется поручений, потому что на этот счет есть определенный свод правил, которыми сейчас всем руководствуются. Но уже есть сведения, что тромб оторвался? Я не знаю. Должны медики как-то выяснить. А кто должен? Кто должен? Из Москвы был должен. A povodom smrti Aleksija Navaljnog ispred ambasade Rusije u Beogradu održan je protestni skup. Tamo je sada naša Irena Štikovac. Irena, da li je skup završen, ali vidimo ljude iza tebe. Kako protiče? Dejana, što vidite, skup nije završen, iako traje od 4 sata posle podne. Skup poprilično protiče odako tiho, ljudi su doneli cveće, opraštaju se od Alekseja Navaljnog, koji je možda i jedan od najvećih opozicionih lidera u poslednje decenije u Rusiji. On je danas umro, to su saopštili ruski mediji koji su preneli zapravo saopštenje zatvora u kojem je umro. Takođe, taj zatvor u kojem je on služio kaznu koja je propisana na 19 godina, je jedan od najokrutnijih zatvora u Rusiji, blizu je Arktika. E sada, reagovala je i Evropa, odmah reagovala je i Amerika, svi su poprilično oštro osudili režim Vladimira Putina i sve što se dogodilo, sumnjaju na to kako je došlo do ove smrti i traže hitnu istragu. Takođe, obratila se i supruga ovog velikog opozicionara koja je rekla da i dalje nije sigurna da li može da poveruje kako je uopšte nastala ova smrt. Inače, sad možemo čuti da se ovde i oglašavaju razni aktivisti ruski, takođe i ljudi ispred Ruskog demokratskog društva i
povremeno se može čuti za slobodnu Rusiju. Šta ova smrt znači? U tome će nam pomoći pojasniti nam moja koleginica Viktorija, koja je ruskog porekla, Ruskinja, ali već 16 godina živi u Srbiji. Viktorija, šta znači ova smrt za prosto narod koji živi u Rusiji? Teško je sabrati sve u jednom. S jedne strane, Aleksej Navalni je svojevremeno i ne toliko davno izjavio, ako saznate da su me ubili, nemojte se predati. To znači da smo jaki kao nikad pre. Ali naravno da cela situacija izaziva i strašan pesimizam, i tugu, i šok. Najpre je šok, iako je donekle očekivano, i određene teorije zavere su govorile da bi smrt Navalnog mogla biti poklon za predsedničke izbore, još uvijek je nešto u što je teško poverovati. Da li, kako reaguje narod? Evo vidimo da su se ljudi ovde okupili. Kako reaguje narod, na primjer, u Moskvi, u Rusiji generalno? Da li su podeljene mišljenja ili ipak ne? Nažalost, u trenutnom ruskom režimu saznati tačno narodno mišljenje je prilično teško. Svakako znamo da je visoko tužilaštvo Moskve već najavilo da bi bilo koja vrsta masovnog skupa večeras, koji se najavljivao, bilo kršenje zakona, a bilo koje okupljanje i mitinzi su u Rusiji van zakona već duže vreme. Već se saopštava takođe da je uhapšeno nekoliko ljudi koji su donosili cveće na različite improvizovane memorijale. Međutim, naravno, oni koji su bili opoziciono nastrojeni tek sada imaju još više razloga da se ne pomire sa situacijom. Mislite li da će zaista doći do te istrage na koju poziva Evropska unija, ali i Sjedinjene Američke Države? Morala bih da budem veliki optimista. Kad tad, nadam se da će biti istrage i da će biti zaključaka, ali objektivno da poverujemo da će danas neka nezavisna komisija doći u taj isti zatvor i istraživati te okolnosti, nažalost, nije realno. Hvala najljepše, Viktorija, što ste govorili za među nama. Evo, polako kreće kolona protestna. Pretpostavljam da će ići do kraja Deligradske ulice. Ovo je, eto, počast, ali i velika poruka povodom smrti Aleksija Navalnija, koji je umro u 48. godini danas u Rusiji, u zatvoru koji je jedan od najokrutnijih zatvora, zapravo najokrutniji zatvor u Rusiji. Dejana. Irena, hvala ti najlepše na ovom izveštaju. Naša Irena Štikovac na protestu ispred Ruske ambasade u Beogradu. A o smrti najpoznatijeg ruskog opozicionara razgovaram sa Srećkom Đukićem, diplomatom koji je između ostalog službovao i u Jugoslovenskoj ambasadi u Moskvi. Gospodine Đukiću, dobar dan, da li je za vas vest o smrti Navalnog iznenađenje? Nije. Ja sam se prosto pitao koliko Aleksej Navalni može izdržati. On je čovjek koji je bio jako narušenog zdravstvenog stanja. Njegov organizam je pre nekoliko godina bio potpuno otrovan i on se jedva oporavio. Iza toga se nizale razne druge bolesti. On je po prirodi čovjek velikog optimizma, velike snage, lične hrabrosti, to nema nikakve sumnje, ali ima nešto ono što je jače, to je bolest, to je zatvor u koji je on strpan. Ja moram reći da ti uslovi u kojima se on nalazio posljednjih 6 mjeseci uopšte nisu iznenađujući što je on sada preminuo, dobro je izdržao i tih 6-7 meseci. Ako mi dozvolite malo da kažem o tim uslovima gde se on nalazio i gde se nalazi, to je severni polarni krug. Daleko od crte severnog polarnog kruga, praktično na samom vrhu zemlje, ako tako mogu da kažem. Ja sam imao priliku da boravim nedaleko od tog mesta u Dudinki, to je ista geografska širina. Dakle, tamo je 6 meseci polarna noć, sada je i dan i noć, tamo noć.
temperature se kreću do minus 40, 50, nekada i 60 stepeni, ogroman sneg, led i ljudi normalno tamo ne mogu da žive, a kamoli u zatvoru još sa posebnim režimom kako je bio on osuđen. Tako da je to, ja verujem i ubeđen sam u to, da je to bilo samo pitanje dana koliko on može izdržati i da je verovatno zbog toga tamo i poslat. I žalosna je činjenica da u jednoj velikoj Rusiji ima toliko političkih zatvorenika i da tako završavaju kao Aleksandar Navalnji. Gospodine Đukiću, dakle, kada postavimo to pitanje, da li ćemo ikada pouzdano saznati od čega je Navalnji umro? U principu sve ovo što ste rekli je nekako i slutilo ka takvom kraju. To želite da kažete? Da, da, da. Pa on je bio srčani bolesnik, bio je otrovan čovjek, bilo mu je zdravlje potpuno narušeno, tako da on je prebačen iz Vladimirske oblasti, to je okolina Moskve, blizina Moskve, negde oko 200 km od Moskve, prebačen na severni pol i tamo moramo reći da su uslovi u kojima je Navalnji izdržavao svoju tu posebnu zatvorsku kaznu, bili gori nego što su komunisti za vreme carističke Rusije izdržavali kazne. Južnije od Navalnog bio je Staljin proteran za vreme carističkog režima, mislim da je to bilo 1912. 14. godine, ali caristički režim svoje političke zatvorenike, ali komunisti nisu bili samo politički protivnici, oni su bili protivnici sistema, bili su protivnici carizma. Dakle, Staljin je tamo živeo u kući sloboda, ne u zatvoru. Ne u zatvoru, jer uslovi života su tamo takvi da vi i ako hoćete da pobegnete iz tog leda, iz te zime, iz tih močvara, tundri, vi ne možete pobeći, vaš će stići smrt na prvih 10-20 km. Jer do sledećeg nekog naseljenog mesta ima da idete stotine kilometara. Tako da je zaista ovo zatvor ne samo najrigorozniji u Rusiji, ja mislim da takvog zatvora nema ni nigde u svetu. Jasno. Evo, za kraj samo kratko molim vas komentar. Kakav uticaj mislite da će ovo imati na opoziciju u Rusiji? Samo kratko. Opozicija na Rusiji, ona koja je sada, ona je u zatvorima. Verovatno će se sad eksponirati neka nova količina opozicije u Rusiji, ali ona će završiti u zatvorima. Veliki broj Rusa se nalazi van zemlje, oni su disidenti, opozicija i to je to. Represivni aparat u Rusiji je izuzetno veliki, ja sam to već izjavio. Oni imaju oko Rusija pre neki dan i saopštila da ima preko 400.000 članova nacionalne garde. To je specijalne jedinice koje se spremaju i bore protiv svakog unutrašnjeg nereda. Gospodine Đukiću, najlepše hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama, gospodine Đukić. Diplomata. Broj tinejdžera otrovanih alkoholom na žurci u jednom beogradskom klubu sada je veći od 30. MUP je podneo prekršajnu prijavu protiv organizatora, a Više javno tužilaštvo je pokrenulo istragu. Žurku na dan zaljubljenih u noći između četvrtka i petka u beogradskom klubu Siner prekinule su sirene hitne pomoći i policije. Na Vojno-medicinskoj akademiji ustanovljeno je da su tinejdžeri otrovani i da su imali preko 2,5 promila alkohola u krvi, što je iznenadilo i veoma iskusne toksikologe. Ovo nije ništa novo, ali baš u tolikoj meri da bude akutno alkoholisan ili akutno otrovanih nije uobičajeno. 2,5 je već koncentracija koja ozbiljne probleme može da napravi. Deca su mnogo osjetljivija na alkohol od odraslih. A kod odraslih se smatra smrtna doza preko 4. Svetlost dana otkrila je mračnu stranu kluba. Dan nakon što su odatle deca izašla u bolovima, od rukovodstva ni traga ni glasa, osim u virtualnom svetu.
Klub odbacuje odgovornost. Javnosti su se obratili preko zvanične Instagram stranice tvrdeći da su prostor iznajmili za privatnu proslavu. Mi smo danas pokušali da stupimo u kontakt sa njima, međutim bezuspešno, jer im je telefon sve vreme isključen. Činjenica da je u klubu to veče otrovano oko 30 tinejdžera i da se sumnja da su pili špiritus nije mnogo iznenadila komšije, ali ih zabrinjava što niko tome ne vodi računa. Interesantno je da ovde nema uopšte policije. To što se ovde, centar je grada, nije neobično što je frekventno, ali je izostaje prisustvo policije u svakom smislu, i u civilu i u uniformu. Voljeli bi da se to malo više kontroliše u svakom smislu. I zbog nas, i zbog dece, i zbog građana uopšte. Policija je podnela prekršajnu prijevu protiv organizatora, a više javno tužilaštvo pokrenulo je istragu. Prema nezvaničnim informacijama, goste ove proslave na stolovima je čekala otvorena flaša pića, navodno votke. To u organizaciji posla znači da su neki ljudi iznajmili prostor, doneli verovatno sve što im je potrebno da organizuju taj parti, žurku ili šta god je to bilo. Dakle, sopstveno piće? Verovatno, neverovatno. Siguran sam da sopstveno piće i počeli da služe, prodaju ili već šta god su tu radili. Ja bih se pozabavio tim ljudima koji su organizovali to i tražio problem tu. Šta je to što je sipano? Koji je to brend? Koliko posledice trovanja alkoholom mogu biti tragične, Srbija je saznala još 1998. godine, kada je zbog takozvane rakije zozovače preminulo više od 40 ljudi. To je ujedno bilo najveće masovno trovanje u Srbiji od Drugog svetskog rata, a kako se tada sumnjalo, u rakiji je bila velika koncentracija metanola. Anita Ikanović, Televizija Nova. Odbornici Narodnog pokreta Srbije neće učestvovati u konstitutivnoj sednici Skupštine Beograda u ponedeljak zbog privođenja odbornika i potpredsjednika stranke Miloša Pavlovića. To je izjavio lider pokreta Miroslav Aleksić. U toj stranci smatraju da je njegovo privođenje isključivo politički motivisano i ima za cilj da zaplaši opoziciju. Umesto prvog dana produženog vikenda, lisicama vezane ruke. Tako je izgledao put ka Zlatiboru potpredsjednika Narodnog pokreta Srbije Miloša Pavlovića. O zahtevu da se javi Višem sudu u Beogradu zbog učestvovanja na protestima 24. decembra, koji još uvek nije ni video, saznaje dva meseca kasnije i tri dana pred sednicu Skupštine grada Beograda. Rešenje je da učinimo sve da ne dođe do konstituisanja i da dođe do ponovljenih izbora. A šta to znači? To znači fizički sprečiti? Kako se sprečava konstituisanje? Pa kao prvo, naši odbornici neće učestvovati tog dana u radu, u smislu davanja kvoruma ili bilo kog načina učešće na toj sednici. Pokušat će na svaki mogući način da blokiraju državanje te sednice. Po blokadi sednice, kako kaže, prisustvovaće i sam Miloš Pavlović, nakon čega će u policijskoj upravi za grad Beograd dati izjavu. Vi morate da uputite zvaničan poziv nekome, ukoliko ga pozivate, da dođe, da kažete u kom svojstvu ga pozivate i da odredite vreme u koje ga pozivate da dođe. Ako to niste uradili, a i nemate dokaze da ste ga uredno pozvali, a da se on nije odazvao, to je, dakle, njegovo lišenje slobode potpuno nezakonito. Dakle, to ne postoji apsolutno nikakav pravni osnov za to, ukoliko je situacija takva kakva smo iz medija saznali da jeste. A to što smo saznali upućuje na samo jedan zaključak. Meni ovo liči na još jedan politički obračun. Ja bih samo da podsjetim da je pre 20-ak dana još jedan advokat uhapšen takođe zbog verbalnog delikta, Čedomir Kokanović. Drugo hapšenje, ovo sada privođenje kolege Pavlovića, dakle to već više ne može biti slučajnost. I to je vrh, ja bih rekao, jedne osionosti i bahatosti jednog režima kada i ljude koji, da kažem, poznaju pravo i poznaju zakon, krenu da hapse mimo propisa i mimo zakona, onda to samo znači da su se oni osilili i da se tome granice više ne vide. Apsolutno imamo na delu jednu brutalnu zloupotrebu policije, zloupotrebu tužilaštva i oni su sad u funkciji odbrane režima. I ti ljudi koji dobiju nalog da to rade i
kada hapse Miloša Pavlovića i kada maltretiraju nas kao narodne poslanike u Skupštini Republike Srbije, su ljudi kojima je neko dao nalog da to moraju da rade. Oni trpe teror od svojih šefova, od svojih nadređenih i političkih struktura u MUP-u Republike Srbije. Sve to, kako zaključuju naši sagovornici, potvrđuje da su i policija i tužilaštvo produžena ruka izvršne vlasti. Marija Čanković, Televizija Nova. Naš prvi današnji gost sa kojim analiziramo aktualne teme ovog prazničnog petka je novinar Veljko Pajović. Veljko, dobar dan. Dobrodošli. Srećan dan državnosti. Takođe i vama i vašim gledalcima. Ovo je drugi dan dana državnosti i zaista čestitke za praznik kojim obeležavamo dan kada je, da kažemo, na neki način ustrojena savremena srpska država. Hvala vam. Kako se vi osjećate kao državljanin Srbije na ovaj dan? Onako kako državljanin Srbije treba da se osjeća, sasvim, da kažem, opušteno i normalno. Možda neočekivan odgovor, ali kako je to jedino državljanstvo koje imam, što ne znači da ne poštujem ljude koji imaju i državljanstvo neke druge države, naprotiv. Ali ovo namerno napominjem zato što kod nas, kada hoćete nekoga da diskvalifikujete, onda kada on, pored svog državljanstva Srbije, ima i neko drugo, ako vam kao politički protivnik ne odgovara, onda mu vi to na neki način prebacujete, što je po meni jako i pre svega nedopustivo, jer na kraju krajeva to je pravo da možete uz naše imati i neko drugo državljanstvo. Gledali smo, pratili smo juče kako se slavilo. Bilo je tu mnogo sadržaja i nešto što se možda izdvojilo jeste i obraćanje predsjednika Vučića čak i sa razglasa na Trgu Republike. Na šta vas je to asociralo? Pa verovatno će mnogi reći pa i mene na 1984. Orvelovu. Drugo, bilo je zaista stravično da vidite Trg Republike u mraku, a da onda ozvanja glas predsjednika Republike. Što se tiče proslave, bit ćemo zreli kao društvo kada na svaku proslavu budemo legitimno postavili pitanje koliko to košta poreske obveznike. Lično mislim da je ono bilo sve prenaglašeno i da je to moglo mnogo primerenije da se obeleži pre svega trenutku u kome se mi nalazimo. RTS je juče tokom celog dana, maltene od jutra pa do kasnih noćnih sati, prenosio sva ta dešavanja. Ne bih želeo da budem stvarno pogrešno shvaćen, ali mislim da to je moglo biti mnogo, ponavljam, primerenije i mi moramo u buduće kao poreski obveznici i državljani naše zemlje da se uvek interesujemo koliko to košta. A ovo što je predsjednik, izvinjavam se, rekao, okomio se u jednom trenutku na Evropu zbog onog izveštaja parlamenta evropskog, pa je rekao da smo mi ponosan slobodarski narod. Mislim da je to jedna manipulacija. To da smo slobodarski niko ne dovodi u pitanje, ali svakako to kako predsjednik doživljava slobodu, to meni deluje da je sloboda kada ne polažemo računa nikome i kada smo slobodni od odgovornosti i bilo kakvog zakona. Pitanje slobode, evo i slučaj Navaljni, slučaj koji odzvanja danas svetskom javnošću. Sa tim smo počeli i današnju emisiju. Pa likvidacija kritičara režima, neistomišljenika, nije nešto što je nama, nažalost, nepoznato. Evo slučaj Ćuruvija koji je dobio svoj epilog početkom februara nakon 10 meseci, nakon što je donesena presuda, dobija i neke nove epiloge, da ih tako nazovemo. Evo, vidimo danas advokati kažu da će tražiti i odštetu. Sa druge strane, slušamo Jelenu Ćuruviju koja kaže da su isti ljudi koji su radili na likvidacijama Miloševićevih protivnika i dalje aktivni, da su i jači od institucija. Pa koja je cena borbe za istinu u Srbiji? Da, ovaj slučaj Navaljnog i sve ovo što se dogodilo i što pratimo tokom dana, koliko znam, još uvijek nije bilo pitanje da li će biti zvanične reakcije naših vlasti, koliko znam, niko se... Još uvijek ne, videli smo skup ovaj građana. Ako je ispred ruske ambasade, pre svega ruskih državljana koji žive u našoj zemlji. Vraćamo se na pitanje te, dakle, cene, te slobode. Ja se dobro sećam i trenutka s kim sam bio i gdje sam se nalazio kada je Slavko Ćuruvija ubijen. Ali kada govorimo o slobodi i ceni koju plaćamo... Izvinite što vas prekidam, ne, slobodno, ali vi ste, ja sam sad baš zastao. I vi ste tu cenu. Pa dobro, na neki način jesam, ali sam imao neku svoju odluku i postupio sam prema merilima neke moje savesti i to sad iskren da budem i nije bilo tako strašno. Mislim da je to neko skoro jako lepo rekao. Verujte mi, čak mi je bilo žao što i ranije neke stvari nisam uradio. Vrlo je ponekad dobro izaći iz takozvane zone komfora, jer onda stvarno, što bi rekao naš narod, ono što vas ne dotuče, to vas ojača. I vrati vam se i samopouzdanje, upoznate neke nove ljude, neke nove načine rada i bez obzira koliko imate godina, to vas prosto snaži. Ali samo hoću da kažem, cena slobode kod nas, još nismo možda došli do ovakvog slučaja kao što je Navaljni, mada evo, pominjemo i slučaj Ćuruvije i taj raniji period,
Mi živimo u zemlji u kojoj je ova vlast intenzivnom kampanjom preko televizija sa nacionalnim pokrivanjem ubedila ovaj narod da svako ko drugačije i opoziciono misli je neprijatelj svoje zemlje. To je najveći poraz nas kao društva. I tu zaista pitanje cene slobode i da li je uopšte to cena ako mi samo tražimo i insistiramo da se poštuju neke elementarne stvari. Prosto. Ali evo, jedna po jedna vaša reč mi odzvanja i kada spominjete opoziciju, evo slučaj Miloša Pavlovića i njegovo privođenje juče, zbog svega toga Narodni pokret Srbije neće biti u ponedeljak na konstitutivnoj sednici u Beogradu i, kako Miloš kaže, ali i predsednik pokreta Miroslav Aleksić, da oni zapravo neće doći u ponedeljak na konstitutivnu sednicu. Međutim, Miroslav Aleksić jutros kaže još jednu stvar, da je ovo samo pokazna vežba vlasti kako će opozicija proći. Jel i vi to tako čitate? Pa evo, mislim da će on biti u nastavku programa koliko sam video vaš gost. Znate šta, vi ne možete više ni normalno stvari da analizirate. Da biste nešto kao čovek analizirali, vi očekujete da neko ko postupa u skladu sa nekom logikom i tako dalje. Ovde su stvari do te mere iščašene da vi ne možete ništa da predvidite. Ali činjenica da nekoga na takav način brutalno zaustavljate, a imali ste priliku pre toga nekoliko puta, ako je nešto sporno, da čoveka pozovete na razgovor, a gospodin Pavlović je advokat i on to sigurno može mnogo bolje, čak i na svom slučaju, da objasni. To je, dakle, vrlo indikativno. Pa vraćamo se na kraju krajeva i na ovu situaciju presuda koja je doneta za Ćuruviju i objavljena tek 10 meseci nakon što je doneta. Pa imali ste čak i slučaj one, nažalost, četvoro dece, da ne kažem beba, koje su preminule od velikog kašlja. Mi smo za tu informaciju saznali 4 meseca od trenutka kada se to dogodilo. To jest, i plete se mreža svega. Da. Koliko daleko je vlast spremna da ide? Prvenstveno tome, kada spominjemo konstitutivnu sednicu u ponedeljak u Beogradu, evo, Narodni pokret Srbije neće učestvovati u tome. I pomenuli ste Evropski parlament i rezoluciju. Sve to neka vrsta pritiska međunarodne zajednice na ovu vlast. Kako vam deluje odgovor vlasti na sve to? Koliko mislite da su spremni daleko da idu da po svaku cenu zadrže vlast u Beogradu? Ili scenarij ponovljenih izbora, novih izbora u Beogradu možete da zamislite? Široko je pitanje i ne bih sad da se vraćam. Evo, pokušat ću da budem što kraći. Dokle ova vlast može i ide? Pa može dokle se prosto prohte i može. Prosto ja više ne vidim načina kako i na koji način možemo da im se suprotstavimo. Jedan od načina bio je pre 2-3 godine onaj bojkot. Pa smo imali podelu u javnosti da li je to bilo dobro, da li to nije bilo dobro i tako dalje. Vlast koja je spremna na sve. Pa šta vi očekujete od vlasti koja je svojevremeno štrajkovala glađu? Nigde u svetu to na kraju krajeva nije zabeleženo. To je potpuno suprotno zdravoj logici, zdravom razumu i tako dalje. Dakle, od njih možete da očekujete prosto sve. Zašto ga čebito? Da vas iznenade? Je li uspeo uprkos svim primerima da sadašnje? Kako bih vam rekao? To su ljudi koji sem vlasti, a šta će oni da rade ako ne budu na vlasti? Čime će ti ljudi tamo da se bave? To je naš poraz društva. Mi nikako da izgradimo društvo u kome je davanje sebe za učešće, a sve ću reći, mi koristimo taj pogrešan izraz vlast. Kada naučimo da je to neka administracija koja radi u korist svih nas i da mi imamo pravo da je kontrolišemo, ne samo ljudi iz medija, nego celokupna javnost, zahvaljujući medijima, možda će početi stvari da se menjaju. A šta nam je potrebno da do toga dođemo? Izvinite što vas prekidam. Ne, slobodno, da ne idem široko. Tako naprotiv, je. Naprotiv. Dejan Ilić je juče sedeo na vašem mestu i rekao da će ova vlast mislim, toga smo sve svesni, ona će se promeniti. Međutim, treba će mnogo generacija da se promeni, da bi se uspostavilo to društvo o kojem i vi pričate. Pa šta mislite, kako to da nam se desi? Kako to da nam se desi? Znate šta? Svako od nas može i treba da uradi nešto i da to čini nekim svojim primjerom, da kažem, na neki način. Pa mi živimo u mentalitetskom sklopu gde je potkupljivost nešto što je normalno. Mi živimo u mentalitetskom sklopu gde neko u nekoj firmi, ako ima parče neke vlasti pa je neki šef, on već sebe posebno doživljava. Zamislite kako je to tek tamo gde su pologe moći takve i gde se obrće veliki novac. To je u stvari to veliko pitanje. Drugo, vi ste ovde zloupotrebili dobar deo naroda, pa ste ovde vlast predstavili u onom nekom srednjevekovnom smislu. Ovdje ljudi govore ne o predsjedniku države, nego o vladaru. To je sve zaista nenormalno. I tačno, pre ili kasnije kao i svaka, pa neće ni ova vlast biti večna. Otići će, ali posljedice koje će ostati iza nje, to je sad pitanje koliko će nama biti potrebno vremena da mi stvari
dovedemo u red. Sigurno da to moja generacija neće uspeti, ali ja verujem da će već sa vašom i generacijama posle vaše verovatno, moramo verovati. Pa moramo verovati. Kako bih rekao, možda sad to deluje malo idealistički kada govorim, razumete? Ali iz ove pozicije, kad vidite sa kakvim ljudima vi imate posla, kada vidite ko su njihovi glasnogovornici, šta govore u medijima sa nacionalnim pokrivanjem, kako ovaj narod razvaljuju i njegovu psihu i razum, to je poražavajuće. Ponovo se pokrenula i priča o pokretu za narod i državu. Pokreće se priča o pokretu ponovo. Zašto baš u ovom momentu? Pa nije samo ovaj, bilo je tako i pre godinu dana. I uopšte pitanje je čemu pokret? Zašto pokret? Imate jednu apsolutnu vlast, 12 godina kreirate stvari kako god želite. Prosto, nije to pokret. Ma nije to pokret. Ma kakvi? Ma to nije pokret za državu. To je pokret za očuvanje vlasti. Tu nema velike priče. Očuvanje za narod. Ha, kakav narod? To ih najmanje zanima na kraju krajeva. Ali što kažu i neki drugi ljudi koji dobro analiziraju stvari, zgodna prilika da se oni malo kroz novi pokret naprave otklon, uslovno rečeno, od vladajuće stranke. Kako će ga napraviti kad će ti isti ljudi biti deo tog pokreta? Dakle, apsolutno jedna po meni besmislena stvar. Dakle, to je samo pokret da mi što duže možemo još da budemo u poziciji moći i da možemo da radimo to što radimo. A da li bi taj pokret na sljedećim izborima mogao možda da postigne bolje rezultate od ovih koji je postigla Srpska narodna? Da li je možda to neki dugoročni cilj? Znate šta, ovdje se sve vrti oko jednog čoveka. Znači, potpuno je nebitno da ćete to zvati ovako ili onako, jer je taj čovjek isturen u svakoj situaciji na tom mjestu. Mislim, kako bih vam rekao, namjerno se ne vraćam na stvari oko izbora i oko toga šta će biti. Da, vidim da... Da, prosto šta da kažete? Evo, što ću vam reći. Da sam ja kojim slučajem bio neko koji je sad učestvovao kao opozicionar na ovim izborima i da se desilo ovo što se desilo i da mi neko nudi mandat, ja ne bih uzeo mandat. Ja bih se sklonio. Ja ne bih sedeo u klupama sa onima koji su me pokrali. A s druge strane, razumijem i ove ljude koji kažu ako ne budemo tamo, kako će neka javnost čuti za nas. Ja to stvarno kao čovjek razumijem. Ono što mogu da vam kažem kao građanin, mali pojedinac, ja to ne bih prihvatio, ali ne osuđujem ljude koji to prihvataju, jer tražite načina kako da se izborite protiv ovih u čijim rukama je i nož i pogača. A da li biste učestvovali na ponovljenim izborima i pod kojim uslovima? Čuli smo juče. Šta? Vi ste ušli prošli put u izbore. Sjećam se vrlo dobro, na Twitteru sam napisao kad je krenula priča o izborima. Vučić je već bio uveliko u takozvanoj funkcionarskoj kampanji, pa sam to konstatujući rekao, o moja draga opozicijo, i vi ćete pod ovakvim uslovima ići na izbore. Onda se stalno u vama lomi ta priča, ako ne probate, pogrešit ćete. Ako probate, opet ćete pogrešiti. Onda su se, izvinite na žargonskom izrazu, namestili Vučiću kad ih je on jezički tumačio pa rekao neka se dogovore jesu li hteli do kraja godine raspisivanje ili održavanje izbora itd. Napravio je atmosferu u društvu da je on taj koji velikodušno daje opoziciji priliku da izađe na izbore, odnosno preko opozicije i nama građanima. Pa ko je taj čovjek da nama nešto daje? Jel ovo njegova privatna prćija? Ali stvari stoje tako, to je činjenično stanje. Šta je rešenje? Pa sad, šta je rešenje? Zaista, evo kažem, ne mogu ga ja možda... Šta je manje zlo? Pa da, šta je manje zlo? Znate, pazite, kažem, potpuno razumem. Znate kako ono kaže narod? Ako uradite, kajat ćete se. Ako ne učinite, opet ćete se kajati. Pa jel se više kaju? Borba, ma borba mora da postoji, to bez daljnjeg. Apsolutno mora da postoji. I kroz, sad kad kažem, kroz institucije, a onda sebi postavim pitanje, a koje institucije? I vidite kako smo došli u situaciju da se stalno vrtimo u jednom začaranom krugu. Dakle, podržat ću svakoga što se mene tiče, koliko god da sam čak i ogorčen na opoziciju, ja neću njoj da solim ranu. Da li me razumete? Potpuno razumem ljude da su u teškoj poziciji. Neko će reći ti si novinar pa si se svrstao na stranu opozicije. Ljudi, shvatite, ja kao građanin i novinar nikada neću nekome reći za koga treba da glasa. Da li me razumete? Ali ja sam se stavio na stranu onog dela ove javnosti koji je protiv zloupotreba vlasti sa željom da dođemo u situaciju da imamo normalne prilike u kojima su izbori nešto najnormalnije i gdje po zatvaranju birališta u vrlo kratkom vremenu vi znate koje izbore dobio. Pa je to toliko teško da uradimo? Maltene, jedini smo narod na prostoru bivše Jugoslavije koji se muči sa ovakvim stvarima. Zato što je neko alav, zato što je neko gramziv i zato što neko stalno misli da je ovo njegova privatna stvar i da može da radi šta god hoće. Pa ja da sam na Vučićevom mestu, uz ove medije koje imam, pa bez 95% glasova za mene, ja bih rekao da je sve propast. I sad opet pitanje, šta da radimo? Da se borimo. Svako na svoj način.
Ja kao čovek ne pristajem da me vlast tretira da sam malouman. Ja sam građanin koji ima svoje ime i prezime. Građanin je i onaj čovek koji živi i radi na selu. To je ta individua, to je taj pojedinac. Ali kako da dopremo do svih tih građana u ovakvoj medijskoj situaciji? E, tu mora opozicija da uz zahtev, i ovo što je Proglas uradio, ispunjenja uslova, a pitanje je da li ima vremena, da krene bukvalno od vrata do vrata, od mesta do mesta i da razgovara sa ljudima. To je teško, to je naporno, ali to se od njih očekuje. Dobro, dali ste i neki recept. Pa ne, ovo je samo jedno glasno razmišljanje. Ja iskren da budem, verujem, u Srbiji politički rad nije jednostavan. Zato što mnoge stvari nemate. Te stranke su razvaljene od strane režima. Ono što sam malo pre rekao. Pa vi ste ovde ljude ubedili da onaj ko drugačije misli je neprijatelj svoje zemlje. I to je nenormalno. Pa pametna vlast neguje svoju opoziciju. Pa pametna vlast uvažava kritičke medije. Ali pametna vlast. Nemamo, nažalost, mnogo vremena. Volela bih s ovim pitanjem da zaključimo, a to je novi slučaj građanske pobune na Novom Beogradu. Imaćemo nešto kasnije uključenje. U 6 časova je zakazan protest. Eto, u bloku 63 ne pristaju na ono što im se nameće, kažu da se građani pitaju. I sad taj mali čovek koji diže glas protiv velikog kapitala. Koje su mu šanse? Pa, znate šta, to ja, pošto radim u poslednje vreme kao reporter, isto pitanje bih ja postavio nekim ljudima koji su u toj borbi. Međutim, znate šta je poenta? Upravo tu vidite kako se ljudi kroz taj građanski aktivizam bude. Dakle, oni stvari, što bi se reklo, uzimaju u svoje ruke. Zašto ih uzimaju? Zato što institucije ne rade svoj posao. Evo, ja sad kad gledam kroz prozor iz svog stana, imam jednu zelenu površinu. Realno tu bi neko mogao doći da kaže, vidiš što je ovo zgodno, mogli bismo nešto da zidamo. Pa neće moći. Kada je građeno nasilje, neko je projektovao da nije život samo da uđete u svoja 4 zida, nego i da kad pogledate kroz prozor, imate neki prostor koji će vas malo držati da budete normalni. Dakle, smo sad teška... u betonu i betonskim kockama, tako kao je. Neko izveštavali ste i sa Trga Republike. Ne, jeste, i to je vrlo živopisno. Recite, znate šta, izvinite, samo još ovo. Ne, ljudi, dakle, suština je u tome da ta solidarnost, mi smo dozvolili sebi da samo kad nama zakuca na vrata, onda se setimo pa skočimo. Ne, moramo biti solidarni. Ako se nešto dešava u bloku 63, a ja sam u suprotnom delu grada, pa to se tiče i mene. Mi moramo tako početi da razmišljamo. Nije sporno da se grad razvija. Jedno je razvijanje grada, a drugo je sve ovo što se svodi na divljaštvo i na otimač. A gde spada menjanje kocki na trgu? Pa to je sad stvarno već druga stvar. Čak su deo kocki sklonili pa su ustavili, kao što znate, u delu Vasine ulici asfalt. Hvala vam najlepše što ste bili među nama danas. Ne zamerite ako sam bio malo sklon da vam više oduzmem vremena i reći. Taman koliko treba. Hvala lepo još jednom. Vreme slavlja i praznika. Naša država obeležava slavnu i ponosnu istoriju i one koje su je činili. A šta nam drugo i proste? Ako bismo obeležavali ono što smo danas, Dan državnosti bi se u najmanju ruku zvao Dan neizvesnosti. Retrospektiva našeg Filipa Vidovića. Srbijo, srećan ti praznik. Nek nam je dugovečna, pravedna i slobodna ova naša lepa zemlja. Iako nekada deluje da se svojski trudimo da ne bude tako. I zaista svečano obeležen je Dan državnosti. Zastave na sve strane, a i predstavnici vlasti Milorad Dodik takođe. Rastrčali se po Srbiji da nas podsete šta smo nekada bili. Zalog naše državnosti i nezavisnosti. Nerazrušivi bedem naše slobode. Kako da ne prizivamo, kako da ne pevamo i ne slavimo one koji ništa nisu imali, a stvorili su državu. Lepo to sve zvuči, to jeste ponos. Iz ropstva ustali, krvlju stvarali državu. Glave su davali da mi danas imamo ono što imamo i da se u miru i slobodi, duboko podeljeni međusobno, hvatamo za guše. Večernji deo programa preuzeo je domaćin. Bio je u centru pažnje, a zvanice su strpljivo čekale i pratile njegov dolazak. Smešten između Karađorđa i Miloša, delio je ordenje i imao šta da poruči. Naravno da su i prvi srpski ustanak i Sretenjski ustav rezultati dugotrajnih istorijskih procesa, tokom kojih je u silne nesreće raslojavanja i raseljavanja jedan narod uspeo da preživi.
Svi su sa pažnjom upijali reči. Ako nije bio u mogućnosti da gleda, mogao je da sluša na ulici. I da nikada nikome ne dozvolimo da nam uzme našu crveno, plavo, belu trobojku. Neki su se setili Orvelovog velikog brata. Sram ih bilo. Grandiozno finale proslave dugo će odzvanjati u ušima. A narod ko narod, ne možeš mu udovoljiti. Nekome se sviđa, nekome je preterano i verovatno preskupo. Praznična atmosfera pokrila je neke druge važne stvari. Uvek inspirativna tema izbora i dalje je tu. Crta je podvukla crtu. Finalni presek stanja o decembarskim izborima zvuči ovako. Nepravilnosti pojedinačne na čak 13% biračkih mesta. Taj procenat je na nivou beogradskih izbora došao do neverovatnih 21% biračkih mesta. Ovolika galama, a samo petina izbornih mesta je sporna. Nemojmo da sitničarimo. Ko radi, taj i greši. Nego jel zna neko kako da se to malo utegne i ispravi? Bez odgovornosti za situaciju u kojoj smo dovedeni, duboko smo uvereni, mi nećemo moći ići dalje. Ako ima dalje, odgovornost kažete, jel to ovo? Ukoliko se pokaže da je zaista bilo izborne krađe, da li strahujete da ćete završiti na optuženičkoj klupi? Nisam tako ni 5. oktobra, što bi tako sad? Tačno tako, ministre, moramo se složiti sa vama. I šta je najbolje uraditi čim se pomene odgovornost u bilo kom obliku? Nije valjda ubrizgavanje nekih novih, važnijih tema? Mislim da je krajnje vreme i mislim da je pravo i najbolje vreme za formiranje jednog širokog narodnog pokreta. Opet pokret i opet preokret bolnih tema. Za to vreme ipak vidimo poneki dokaz da policija ne spava. Uhapšen je opozicionar i potpredsednik Narodnog pokreta Srbije Miloš Pavlović. Stavili su mi lisice na ruke, nisu mi dali da uzmem jaknu, ugurali su me u kola gde su mi saopštili da postoji potraga Višeg suda u Beogradu vezano za decembarske proteste i za dešavanja ispred Skupštine grada. Podizanje temperature pred prvu sednicu Beogradskog parlamenta u ponedeljak, a možda i nije. A sad, ekonomija. Pitanje ekonomije aktuelno je i u Beogradu i na Kosovu i Metohiji, a spaja nas i razdvaja dinar. Idemo redom. Prvo beogradske novosti. Inflacija će se u granice cilja od 3 plus minus 1,5% najverovatnije vratiti sredinom ove godine. Sjajne vesti, što ne znači da nema problema koje tek treba rešiti. Vi možete negde da kupite banane jeftinije u bilo kom od tih trgovinskih lanaca? Teško. Ma šta su banane naspram jedne ovakve republike? Za to vreme na Kosovu i Metohiji protest Srba zbog ukidanja dinara. Odluka Centralne banke Kosova diskriminatorna, politički motivisana i direktno ugrožava opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Albina Kurtija ne ugrožava ništa. Odlučio je da na ličnom primjeru pokaže kako se naručuje kafa, a potom plaća u evrima. Jako originalno. I nije to sve. Pokazao je, poput najvećih sinova naroda i narodnosti, kako se još za života dobija spomenik u prirodnoj veličini. Drug Kurti prešao je igricu. Očekivao sam drugačiji program za Dan državnosti Republike Srbije. A imali smo i još jedan mini društveni udar. Kako drugačije nazvati činjenicu kada na desetine dece, nakon noćnog provoda, završi na VMA zbog trovanja alkohola. Preciznije špiritusom. Pokrenuta je i istraga, a lokal gde se sve desilo bezalkoholno pere ruke jer je bila privatna proslava, a prostor zakupljen. Deca mlađe od 15 godina koji su svi bili u teško alkoholisanom stanju, preko 2, 2,5, čak 2,8 promila alkohola. Šta zna dete šta su 3 promila? Još jedno veliko upozorenje i prikaz našeg zajedničkog hoda po ivici Litice. Bila je ovo retrospektiva, a moje ime je Filip Vidojević. Nova isporuka naoružanja koja je u Srbiju stigla iz Rusije dok je Moskva pod sankcijama možda nije protivzakonita, ali nije ni politički prihvatljiva za mnoge države, kažu vojni analitičari. Ističu da se tehnologija ratovanja menja i da su savremeni sistemi nužni za odbranu. Već 15. za praznik vidjet ćete prvi važan sistem koji smo uvezli iz Ruske federacije, davno platili repelent, dakle, u našim je rukama.
Kao što je predsjednik najavio, tako je i učinjeno ruski antidron sistem za elektronsko metanje aviona Repelent prvi put predstavljen javnosti na Dan državnosti u Nišu. Cilj ovog sistema je odvraćanje potencijalnog napada neprijateljskog drona i vraćanje u njegovu zonu. Koji je prostor pokrivan? Prostor 30 km. A viš koliko je krasuha bolje? Ono je 100 i 200 pokrivan. Šta je razlika da nauči? A razlika je što krasuha ometa avionske radare, ovo ometa daljinske pilotarne vazduhove. Drugi je cilj napada. Dopremanje taktičkog sistema za protivelektronsko dejstvo stiže u trenutku kada Moskva ima pakete međunarodnih sankcija zbog rata sa Ukrajinom, čime je i sam transport naoružanja mnogo izazovniji. Penzionisani oficir Boriša Mandić kaže da ne mora da znači da je Srbija uradila nešto protivzakonito, ali ne i politički prihvatljivo za druge države. Mi smo navikli na pritiske dugi niz godina, dugi niz decenija, ali isto tako znamo da uvek postoje i načini, i metode, i kanali, i prijateljske zemlje da se sredstvo doprime. Ne zaboravite, iako je Rusija po strašnim sankcijama zapadne koalicije i kolektivnog zapada, ona i tekako trguje na oružanje sredstvima sa mnogim zemljama širom sveta, posebno Azije, posebno Afrike. Prema tome, u svoj toj masi, u svom toj lepezi trgovine s naoružanjem, nabavke do opremanja ostaloga, mi ćemo dobiti to sredstvo verovatno legalnim putem preko prijateljskih zemalja i na regularan način do opremanja naoružanja. Srbija je od Rusije već kupila PVO kratkog dometa Pancir S1, a predsjednik Srbije kaže da je sve izvesnije da će vojska dobiti i pojačanje u najmodernijem sistemu za ometanje radara Krasuha S4. Na pitanje da li naoružavanje Srbije s razlogom podiže temperaturu u regionu, Mandić kaže da ne i da se tehnologija ratovanja menja. Javlja se jedan novi rod, jedan nova garnitura, jedan novi sistem gdje ćemo imati i jedan repelent i sistem Pancir koji je topovsko-raketni PVO sistem i to će sve biti uvezano u neki složeniji, savremeniji PVO sistem koga će činiti lovačka avijacija, jedinice vojn, jedinice elektronskih zviđanja i jedinice za protivelektronska dejstva. To su vam savremena sredstva u srednom ratovanju koja su vrlo efikasna, stabilna, jednostavna za korištenje i upotrebu i za naše prostore su vrlo, vrlo efikasni. Na kraju Mandić ističe da smo imali takav sistem ranije, ne bi se desio incident sa albanskom zastavom na stadionu. Radica Stevanović, Televizija Nova. Za nekoliko minuta, odmah posle reklama, vidjet ćete. Ima li sluha da država zaštiti reku Rzav? Zašto je Niš pogodila prava epidemija razvoda? U temi dana pitamo koliko provod mladih zavisi od količine popijenog alkohola. U bloku 63 na Novom Beogradu za 18 časova zakazan je novi protest građana posle sinoćnih incidenata na skupu protiv gradnje jedne desetospratnice. Tamo je naša Irena Štikovac. Irena, da li je protest počeo i da li je bilo incidenat? Dejana, protest je počeo, kao što može da se vidi, blokirana je i ulica Jurija Gagarina, tačno u 6:10. Ljudi su izašli na ulicu i u znak nezadovoljstva zbog mogućnosti izgradnje velike desetospratnice na zelenoj površini. Ovde u bloku 63 oni su blokirali saobraćaj. E sada, zašto se protestuje? Ja bih prvenstveno voljela da vam prikažem zašto, a to je jedna pesmica Danke. Danka, ja sam čula da ti imaš sjajnu pesmicu. Jel mogu da je čujem? Kako ide? Ajde za Dunjo. Ajde. Ajde, dada. Kada izađem ja iz kuće? Bilo hladno ili vruće, previše je smrada, posladica grada. Zato volim parkove, drveće i reke. Bravo, Danka, svaka ti čast, odlična pesmica. I ono što sam ja saznala, Danka ju je sama smislila, zato volim parkove, drveće i reke. Ljudima je u cilju da ostanu zelene površine, da se ne grade velike zgrade, da se ne betonira čitav Novi Beograd, iako je već dosta izbetoniran. I sada zahtev je samo jedan trenutno, a to je da se ne dozvoli gradnja višespratnice. A sa
nama je s tim u vezi i Zdravko Janković ispred inicijative za naš kej, gospodine Janković. Dobro veče vama i vašim gledalcima. Hvala vam što nas pratite i što pratite naše aktivnosti ovde u blokovima. Ono što mogu da vam kažem jeste da je ovo treći dan protesta koji traje zbog bespravnog pokušaja gradnje na parceli na kojoj ne postoji građevinska dozvola. Ljudi su izašli, počeli su da protestuju. Na kraju je izvršena i blokada Jurija Gagarina i danas, kao što je bila i juče. Juče je pored toga, pored te blokade, bila srušena i ograda. Danas ta ograda više ne postoji, tako i da se neće rušiti. Tako upravo, da, to su mi pitali da li ima danas incidenata. Ja vidim da nema, ali šta se to juče dogodilo? Pa juče je takozvani investitor doveo 15 svojih, da kažemo, čuvara, koji su pokušali da spreče ljudi u rušenju ograde i tu je dolazilo do nadguravanja. Mislim da su čak i udarili jedno dete. Međutim, pošto je broj ljudi koji je bio juče ovde na ulici bio znatno veći od njih, oni su shvatili da oni u stvari neće imati nikakvu šansu da nasiljem s njihove strane uspostave ono što su zamislili i onda su se oni povukli. Nakon što su se oni povukli, ograda je srušena kompletno. Tako da je to je juče bukvalno izgledao kao jedan izliv veoma opravdanog gneva svih ovih komšija koji ovde žive zbog toga kako uopšte gradska vlast planira da oni dalje nastave da žive zatvoreni od strane višespratnica bez dotoka čistog vazduha sa Save. Ja bih zamolila i vas i našeg snimatelja Marka da prikažemo zapravo tu parcelu. Koliko je ona velika, zapravo tu vidim veliko prostranstvo, zelena površina, i da li ste se obratili nekome, gradu i slično, kakav ste odgovor? Nema nikakvog odgovora, odmah je izvršena prijava i građevinskoj inspekciji i nadležnim službama sa ovom, da kažemo, sistemu servisnom za ovom prijavi problem. Nekoliko desetina nas je to već izvršilo, međutim ne postoji apsolutno nikakva odgovor sa njihove strane. Ono što je problematično jeste kako nalazimo izvore na sajtu šahovskog kluba koji se nekad nalazi ovde. Ovde je bila jedna baraka u kojoj se nalazio šahovski klub koja je srušena 2018. godine. Po njihovim izvorima samo pitanje vlasništva nad ovom parcelom je užasno sporno. Jer je čovek do toga došao raznim marifetlucima, na kraju se ispostavlja da je on to platio ovih solidnih jedno 15-20 ari građevinskog zemljišta na Novom Beogradu samo 33.000 evra, što je apsolutno nikakva cena. Hvala vam najlepše, ja moram polako da prekidam. Nastavit ćemo da pratimo svakako. Izvinite, samo imam još jedan dodatak. Muzička škola je ovde, Stanislav Binički. Evo u ovoj ovde baraki. Šta će biti sa njom ukoliko se bude izgleda? Verovatno srušena, obzirom da će to da bude ovde. Moja unuka ide. Ja volim moju muzičku školu, ja hoću da ostane. Njima će verovatno u tim novim stanovima smetati klavir, violina i sve ostalo. Hvala vam. Hvala najlepše, hvala što ste govorili za Među nama emisiju. Dakle, to je ova velika površina zelena, najavljena radikalizacija protesta 20. februara. Dejana. Irena, najlepše hvala na ovom izveštaju. Naša Irena Štikovac javila se iz bloka 63, gde je u toku protest građana da sačuvaju zelenu površinu na kojoj se planira izgradnja višespratnice. Hvala Irena još jedno. A borba za prirodu vodi se i na reci Rzav, koja još uvek čeka da bude zaštićena. Tu ideju su pokrenuli u Višegradu i to sa ciljem da reka pre svega bude zaštićena od izgradnje mini hidroelektrana. Reka Rzav teče kroz kanjone i pećine, gradi jedinstvenu klisuru i bogata je biljnim i životinskim svetom. Prolazi pored manastira Dobrun i u Višegradu se uliva u reku Drinu. Inicijativu za njenu zaštitu pokrenuo je Višegradski ekocentar kako bi sprečio gradnju mini hidroelektrana, a podršku imaju i od opštine Višegrad. Nama je najzanimljiviji taj kulturno-istorijski aspekt koji je bogat ovde. Ovde civilizacija još od 1400. godine imaju, kako zove, prvi podaci i gledamo da li možemo u sklopu zaštite tog cijelog područja da nađemo taj kulturno-istorijski aspekt koji je nama uopšte najzanimljiviji.
A kulturno-istorijsko nasljeđe je bogato. Osim manastira Dobrun, starog 12 vekova, tu su i stari grad Pavlovića i prva careva džamija iz 1400. godine. Sve to može da bude jedna dobra ekološko-kulturno-turistička priča. Manastir Dobrun kao centralno mjesto kulture u dolini rijeke Rzaju je nešto što je opšte poznato i što ljudi dolaze i posjećuju. Međutim, malo ljudi upoznato sa samom rijekom Rza, sa njenom klisurom, sa biljnim i životinskim svijetom, a to je nešto što može da bude zanimljivo kao novi sadržaj u turističkoj ponudi naše opštine. Rzav nastaje od Zlatiborskog crnog i Tarskog belog rzava, a istraživanja su potvrdila da je njen biodiverzitet izuzetan, što je najvažnije za proglašenje za zaštićeno područje. Što se tiče tih organizama, znači što se tiče algi recimo, tu smo jedino pronašli jednu interesantnu crvenu algu koja je može da bude ugrožena vrsta i u Srbiji će ona biti na listi u crvenoj knjizi, takozvane na spisku ugroženih vrsta. To će vjerovatno biti i ovdje. Prostornim planom Republike Srpske do 2025. godine predviđeno je da područje Dobrun-Rzav bude proglašeno za park prirode. I to će biti prvo zaštićeno dobro na teritoriji Višegrada. Inače, reka Rzav jedna je od 13 reka Zapadnog Balkana na kojoj se sprovodi zaštita kroz kampanju Zajedno za reke. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Višegrad. A u prošloj godini, prema zvaničnim podacima, u Nišu je razvedena gotovo polovina prosečnog broja sklopljenih brakova. U advokatskoj praksi najviše je razvoda među mladim bračnim parovima, dok su retki razvodi pod stare dane. Broj razvoda povećan je nakon epidemije koronavirusa, što mnoge asocira da je u Nišu jednu epidemiju zamenila druga. Neka ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Lepe želje koje, sudeći po brojkama razvedenih brakova u Nišu, u velikom procentu ostaju neostvarene. Ako se godišnje sklopi oko 1300 brakova, u toku prošle kalendarske godine razvedena su 634 bračna para, dakle skoro polovina. Uglavnom se razvode mlađi bračni parovi, neki koji imaju decu do predškolskog uzrasta, to je češća pojava, bitno češće nego što se razvode brakovi koji traju decenijama. Zašto je to baš tako i šta se dešava sa mladim bračnim parovima? Prvo što je, mislim, i sociološki više nema tog pritiska da je razvod neki bauk i da je to nešto se ne sme. Međutim, specifičnost kod mlađih generacije je i ovo vreme u kojem mi živimo je vreme jednog imperativa sreće i jednog egoizma. Gde bismo mi morali da budemo srećni i puno puta baš ovog po koje sve vreme sa nama optužimo da nam on tu sreću krade. Takođe su to i drugačiji odnosi sa porodicama porekla. Jer ako nisu dobro postavljene granice prema porodici iz koje je neko polazi pa pravi svoju porodicu, onda imamo mešanje tih porodica u taj odnos. A u taj odnos nesumljivo umešala se i korona. U godini pre epidemije zabeleženo je 436 razvoda. Prošle godine, u odnosu na period od pre 5 godina, broj razvoda povećan je za skoro 50%. Veliki broj odluka o razvodima donet je u doba korone, a realizovan posle kada su i sudovi normalizovali rad. Veći je broj posle korone, ali iz mog iskustva, sad ne vezano samo za koronu, znači nesreće ne zbliže parove, one ih često udalje, tako da i pošto smo u koroni imali i previše nesreća i previše gubitaka, pretpostavljam da je i to moglo da utiče na broj razvoda. Svaki razvod mučno je iskustvo za oba partnera, naročito kada u braku ima dece. Da bi brak trajao dok na smrt ne rastavi, treba napraviti razliku između zaljubljenosti i ljubavi. Kad sam rekao da treba biti svestan tih tuđih mana, ako ste zaljubljeni, vi toga niste svesni. I onda ja ih svojim klijentima običaj da kažem da se, nažalost, najčešće iz zaljubljenosti rađa razočarenje, a ljubav se rađa iz poštovanja i tolerancije. A poštovanje i tolerancije među parovima je sve manje. Prema podacima Zavoda za statistiku, za period 2018-2022. godišnje je sklopljeno nešto više od 32.000 brakova, a razvedeno bezmalo 10.000. Dakle, svaki treći brak u Srbiji završio se razvodom. Olivera Saše Kradulović, Niš, Televizija Nova.